promjena plana. Kad nema posla, ja ga napravim. Zašto imam krpu na glavi, ne znam. Ne, gledam ovu seriju i pitam se da li sam normalna. Pregoreli keks. Današnji dan je vrh, počeo, uspela sam krpu da iščupam. I can feel my body cold against the concrete. I dobro jutro i dobrodošli u drugi vlog iz Milana, sezona 3 epizoda 2. Uglavnom, ja sam ustala jako davno, međutim, tako je hladno da sam ja obukla bademanti, jer već sam bila na trčanju i upalila vašu mašinu koju čujete u pozitivni, sad ćemo se zvoniti vrata. Inače, kosa mi je haos porasla. Uglavnom, doručkovali smo, čini mi se, samo pomaranču i uzela sam neki fioleti, tako to ništa puno. Međutim, snijem vam usput i video internet trendovi, samo što ne snijem sve odjednom, nego kao što mi padne na pamet, to ću baciti taj video, tako da idem da vidim da li je gotov avokado, to ću najvjerojatnije jesti za ručak. I ove dane toliko sam nešto gladna, nekih stvari koje nisam jela posljednje 3 mjeseca u Beogradu, kao što su mozzarella, avokado, ne znam ja više šta ne. Tako da idemo da pravimo neki ručak. Iako tek jedan, ali krećemo i ovo će biti neki, da kažemo, weekly vlog, tačnije par dana ću vam snimati šta radim i tako dalje. I evo ga ručak. Prosto ovo mi se najviše jelo, imala sam u frižideru i ne volim da komplikujem. Uglavnom jestimo losos, mozzarellu, ovdje su mi galete koje sam ponela iz Beograda, ali obične pirinčane. I također tu je avokado i kesi, to ćete razumjeti u nekom od narednih videa. A ovdje pored gledam nov Shane-ov video, Secrets of the Beauty World, koji je snimao sa Jeffree Starom. Skroz mi je zanimljivo sve to, tako da sve preporuke. Ok ljudi, ja sam već zasekla ovaj avokado ovdje. Ok, imala sam čak i želju da nekako ubacim ovaj blender i da to uspe, međutim ovo je sve previše tvrdo i bukvalno ne znam koliko dugo bi trebalo da stoji u kesi da postane kako treba. Imam još jedan avokado, probat ću eventualno sa njim, tačnije ostavit ću ga dok god se nešto ne dogodi, jer ovo baš ne može da se jede. Pokušala sam i sa nožem da izvadim, međutim nemoguće, tako da fail. Ok, promjena plana, vidjet ćete u tom narednom video internet trendovi, nema avokada, uglavnom ješću ovaj ajvar zato što je ostao mami kad je bila, pa prosto to ne bih bacala, baš se ovo sve su proklopilo. A few moments later. I nedugo nakon ove hrane ponovo jedem, tačnije sad nešto oko 4 i jedu mi se mnogo ovsene pakuljice, tako da sam otvorila novo pakovanje ovsenih, koristim bademovo mlijeko, bananu i borovnice i kasnije za večer ću nešto lagano jer danas sam zaista jako jela. Inače nešto novo, mislim kao jedina stvar drugačija koju radim odnosno na ranije što se tiče ovsenih pakuljica, jeste da ranije još dok se kuvaju ubacim to neko voće, tako da pusti da kažemo šećer ili šta god, obično ubacim ranije bananu i onda bude zaista odlučno i ne dodaje ni med niti još drugo. Tada, ovako bi izgledao vjerojatno nečiji doručak, međutim meni se ovo jelo na sred dana, tako da ga jedem sada, a onda idemo da radimo najdosadniju stvar pored pranja sudova, a to je da izvedimo veš iz mašine. Five seconds later odlučila sam da ću da napravim palačinke, međutim pravim po nekom mom receptu kako sam ja to smislila da treba, da imam 2-3 dovoljne za mene, pošto današnji dan znači nije normalno što sam sve pojela. U kuhinji je opšti haos, gledam film, ovdje topim belu čokoladu, ovdje pravim palačinke, znači evo kad nema posla ja ga napravim. I sad vam se javljam, sad je nedelja, ja sam naravno zaspala s mokrom kosom, tako da sad izgleda kao, čak i nije tako strašno. Uglavnom snimala sam nešto, treba da rasklonim stan, rasklonim haos u stanu. Idem da se nađem sa drugim drugaricom, idemo na suši, tako da kasnije kad se vratim radit ću neke stvari vezane za fakultet, tako da ću vam pokazati kako izgleda kada se pravi recimo za knjigu, cover ili ti početna onaj spajnica strane i zadnja strana. Tako da, eto, idem na suši, kažem naravno da ću to snimati jer prosto kao pričamo i tako dalje, ne bude toliko zanimljivo, pa vam se javljam kad se vratim. Što se tiče kao outfita koju nosim, torbica ova crna koju baš dosta nosim u posljednje vrijeme, patike, crne neke pantalone što vise, majica Disney naravno i ovaj kaput. Later that same evening. Bukvalno imam osjećaj kao da sam nosila tegove, znači u ovim patikama 10 kg više imam. Danas sam prešla 9,5 km, sad ću vam pokažem što sam kupila. I ljudi, vratila sam se sa suše iz grada, uglavnom mokra sam, zašto imam krpu na glavi, ne znam. Uglavnom, stigla sam da odem iz Carrefoura da kupim neke stvari za stan, tačnije hranu.
i kupila sam šolju koja mi kao ni nije trebala, ali je skroz slatka, ja tako volim da jedem svoju šolju za čaj, mrzim kad se ovako snijem sve mutno. Sad ću vam pokazati šta sam kupila jer znam da volite ovaj kao holovi iz prodavnice, nema sad ništa pretjerano, htjela sam da kupim i neki sladoled, međutim nije bio ni jedan cookies and cream, tako da sad ću vam pokazati na brzinu što sam u ovome kupila, ali crkla sam danas. E ovako, kad ste radili prošle godine, sigurno znate šta je ovo, u pitanju su ove nudle. Kada sam kupila Fantu, iako nisam kao neki sad fan i pijem svaki dan, međutim nisam normalna sa onom kao plazmu tortom, što bukvalno pomešate samo plazmu i Fantu. Međutim sam skapirala da imam ovdje zelena salata, kupila sam ovaj sir koji mnogo volim s ovim kao rupicama i kupila sam, ok, sad da vam pokazujem kao šargarepe i tako dalje, tu zdravu hranu, nego od nečega što je, da kažem, kao manje zdravo što god. Uzela sam ovaj neki plazmon, što bi otprilike trebalo da bude kao italijanska plazma, tako da ću probati od toga da napravim slatkiš koji trenutno najviše volim od svega. I tu su pomoranđe, ne znam šta je ovdje, aha, banane. I također uzela sam ovu micelarnu vodu za skidanje šminke, tačno najviše za oči jer najteže mi je da skinem uveče maskaru. I ovdje su ove sitnice, znači apsolutno sam haos napravila, ali kupila sam novo ovo za kao cedjenje paste, pirinča i sličnih stvari. Jer je ono staro, mislim nije prljavo, ali kao vremenom se između ove žice svašta nešto zaglavi i ne može lepo se opere, tako da ovo sam kupila bukvalno 1 euro i također ovu plastičnu činiju da imam, jer juče kad sam pravila palačinke, iskreno bilo je prekomplikovano mešati. Uzela sam neke žvake, uglavnom kod nas imate 10 puta bolji izbor žvaka i svega tog tipa i 10 puta su ukusnije. I sad sam da vidimo gdje je ovo moja šolja, da li sam ja slomila. Aha, nisam, evo, roze šolje moram da operem, da sam ubacila ovako prste u nju, koja izgleda ovako i ona je bila nešto oko 2 eura i čini mi se da bi to bilo to, ono, bukvalno imam samo još par vrste sireva i to je to, im sad ovo sve da ubacim u frižider. Evo, 2 minuta kasnije gledam ovaj sir i pitam se da li sam normalna, znači nemam apsolutno opravdanje. Jedva sam dočekala trenutak da živim sama i da imam svoje pravo da jedem sir, znači kao neki miš, kao ludak. Pogledajte što uradi, mislim naravno ovo je sad užasno, morat ću svako pojedem u sredinu da bi se to sve lepo uklopilo. Tako da snimanje videa kako sam svršala, teško da će ovaj, teško da će mi ljudi povjerovati neko novoga, ali da. Sad sam upravo probala ovaj plazmon, iskreno uopšte nije kao plazma, mislim jeste sličan je jako. Ali ukus mu je kao neki pregoreli keks, nemam pojma. Uglavnom probat ću nešto s njim da napravim, prvo treba sve ovo da isitnim, pa ako uspe, uspe, ako ne, šta da se radi. Ovako ovaj teče situacija nedeljom uveče, ovdje je sir pojeden kao što sam već rekla, a ovdje sad lovim ovaj kao keks pa ćemo probati da li će uspjeti. Posle ovog imam jedino da povratim, pošto ne znam kako će se tačno ovo uklopiti, keks i Fanta i sir. 10 puta lepše s našom plazmom, ovaj keks je previše sladak, tako da ništa druga. The next morning. I dobro jutro ljudi, uglavnom ako mi vidite u istoj majici, bukvalno probudila sam se pre 2,5 minuta, ponedeljak je, međutim danas je jedini ponedeljak za sad da nemam predavanja, tako da mi je plan bio da odem da završim papire, jer svake godine ovdje vadim boravak, međutim stigli su mi neki paketi, ja sam sad svašta nešto naručila. Sinsto, ovo su dve stvari sa Amazona koje su kao nešto što mi trebalo, kako se sećam. Uglavnom, probudila me žena koja radi u zgradi pre 3,5 minuta. Jedna sam navukla prvu stvar koju sam pronašla i sišla dole da uzmem pakete. Ovako, ono što sam naručila, aha, sad da vidim šta. Ovdje se nalaze Garcinia Cambodža tabletice, a ovdje se nalaze ricinusovo ulje. Ovo sam kupila za rast trepavica, dok sam ovo kupila da koristim. Koristite pre jela. Ja mogu da kažem da vam smanja apetit, ali prosto da ga kontroliše i slično. Možete više počitati ime i kod nas da se kupi. Međutim, ovaj brand koji se zove Sakal ili Sakai, ne znam, je meni odlično, naručivala sam i ranije. A sad ćemo vidjeti što je u ovome. Gledam da imam neke makaze, ali kao odgovori ne. Nekad prođem šnalicu. E, toliko me može da ustanem po ove makaze, znači da ne znam, zubima bi sve ovo radila. Inače, naručila sam stvari sa Rija, mislim, sajta. Da nemam šta, evo zašto je previše lagano. Kad je pre uspjelo da stigne? Okej, u pitanju je Rozi Teddy Coats koji sam bukvalno naručila pre 2 dana. I znam kad sam naručila Brown, bila sam u fazonu
nije mi stizalo dve nedelje. Uzela sam najmanje veličinu koju su imali i verovatno ću ljudima izgledati nekim kao ludak. Međutim, prošle godine sam želela da uzem rozi, ali nema ni svetlo nego ovaj tamni. Tako da ići ćemo sad da ga probam. Bukvalno jedva čekam da ovo nosim celu zimu. Današnji dan je vrh počeo, uspela sam kako da iščupam. I evo me u novom kaputu. Izgleda mi odlično, iskreno mnogo mi je drago toku zime da nosim ovako neke boje. Bukvalno se bolje osjećate, pogledajte kako je lepo. Uglavnom imam sad da doručkujem ovo i skinut ću kaput. I ovako bi izgledao doručak, ovsene pohuljice sa jednom bananom i kikiriki puterom. I sad je vreme za ručak, tako da planiram da pravim neku salatu. Vidjet ću još šta ću koristiti od ovoga. Ovo avokado neću koristiti, on i dalje tu stoji, ne bi li postao malo mekši da bih mogla da ga koristim. Jedino što ću dodati jeste tuna koja se nalazi ovde pozadje. Sad ćemo usvrijevati ovdje jedna i to ću dodati i to je bio ručak. I jutro sam snimala neki video, tako da ovo nisam snimala jutro. Uglavnom, ovo bi bio neki outfit dana, već sam se skroz obukla, idem na predavanje, tačno imam ga tek u 5. Sad idem da završim neke papire vezano za boravak i slično. Onda idem na predavanje i kasnije imam Bottega Verde event. Tako da ne znam da li, ne vjerujem da ću nositi kameru, jer nosim malu torbu i milion dokumenta, tako da neću nositi, ali ako bude nešto bitno snimit ću vam telefon. I upravo sam se vratila, sada je 9 sati. Dve stvari koje sam radila, bila sam na Bottega Verde eventu, ovdje mi je kesa i ovdje mi je poklon koji možemo kasnije otvoriti, mada i ne moramo jer je skroz sladak. U pitanju su čini se šampon za tijelo, tačnije kao sapun za tijelo, neka sveća koja jako lepo miriš i dole je sapun. I također popunjavali smo kao neki papirić koji se šalje kao Deda Mrazu, jedna će nam oni poslati paket pred Božić i Novu godinu. Ali ono što sam uradila usput jeste da sam zvala Glovo da naručim da mi donesu neke stvari iz prodavnice i nije ništa kao plaćeno, tako dalje, generalno ovdje koristim Glovo. Međutim, naručila sam da mi donesu prašak za pecivo, ne da se to tako uopšte zove, uglavnom baking powder, i da donesu one chocolate chips, vidjet ćete šta je one kao čokoladne kuglice uglavnom, i da pokušamo da napravimo one minute kolač u šolji. Tako da vidjet ću najverovatnije da ubacim to deo ovog vloga čisto vidite kako je ispalo, međutim ceo proces ću ubaciti u video internet trendovi. I ja žuzdu me ovdje ne vidite, ali pokupila sam ovo, donela sam dvije stvari koje sam tražila, a to je prašak za pecivo koji izgleda ovako i također ovi goćedi čokolada, čokolada, kako god, uglavnom to izgleda ovako. Sad ću krenuti da snimam ponovno, ok, ovo što se ne radi, ajde da na ovo napravila. Kad se doda malo mlijeka, napravi se ova vrh tekstura, bukvalno kao neki mekan i topli mafin. I javljam vam se nakon što sam danas napravila dva puta onu količinu onog kolača. Uglavnom, gledat ćete uskoro u video, neću previše unapred da šerujem. Da delim s ljudima, uglavnom danas ponovo sam pričala italijanski, engleski, više ne znam koji jezik. Smrzla sam se apsolutno, trenutno je tipa 20 stepeni. Mislim kao večer, pašću još na 9, bukvalno mrzim zimu i hladnoću i sve što ide uz to. Upalila sam klimu, sada duva na toplo, išla sam da se vidim sa Dušanom, završila neke stvari po gradu, konačno završila sve žive papire i to što sam trebala. Inače, kao nije to veliki problem kada skupite sve papire na gomilu, onda čekate 2 sata u redu i sve to završite, međutim, onako navikla sam to, već sam završila. Tako da sam sad došla, ovukla sam se, dole imam, ne znam da vidite ovu novogodišnju pijamu, naravno ceo život, i gore sam omukla i duksio ovo mekano ćebe jer sam se apsolutno smrzla. I da, obećala sam da ću vam pokazati nešto što sam radila vezano za faks. Jo bože, kad razmislim, a da, taj domaći nije za sutra, ali ja ću vam pokazati jer će ovaj video ipak izaći u četvrtak, tačnije sutra, danas je sreda uveče, bože šta je s ovom kosom. Ali gledat ću ovim vlogovima da s vama delim neke zanimljive stvari. Ok, naravno od kupovina i tako nekih stvari, i također želim da zadržim dosta te opet kupovine za vlogove. Ujutro mi stiže paket sa Asusa i također treba da mi stignu
zaparanih i čizama, međutim mislim da neće stići dok ja završim moj vlog, tako da ću tu sve ubaciti u haul, jer svašta nešto sam kupila, znači ludak apsolutni. Ali ono što želim da kažem i nadam se da ne skipujete ove delove kad ja pričam, jer kao delim samo zanimljive stvari, ne pričam što sam jela, to vam pokažem. Ali dve stvari, pokazivat ću vam vezano za fakultet, svašta nešto što je zanimljivo, pišite mi šta biste vi voljeli da vidite, jer nekako želim da moj, da kažemo, content na YouTube-u bude nešto što će meni prosto se sviđati. Za par godina ću to gledati, kao bit će mi žao što nisam u Milanu, ali prosto moći ću nekako da vidim šta sam radila, kako mi je bilo. I nekako ova treća godina, baš sam srećna, nisam upala u to nekako depresiju zato što sam ovde, nego cenim bukvalno svaki trenutak zato što sam u Milanu, zato što, ne mu kažem da uživam, ali volim prosto nekako ovaj posto i moj grad. Ipak stvarno ovde živim već dve godine, ovo kažem mi je već treća i prosto je drugačije jer je nekako samo moje, nisam ovde sa porodicom, već sam sama. Druga stvar koju sam žela da kažem jeste nešto što sam, jako sam zahvalna i jako srećna, što sad mi se konačno pružuju neke prilike da radim sa brendovima i sa firmama o kojima iskreno nikad nisam ni razmišljala da ću moći da radim, jer su to ipak velike firme i velike stvari i koliko god to delovalo kao malo na YouTube-u ili neko bude u fazonu, to je sponzorisam, to je ovo, to je ono. Bukvalno toliko sam srećena da uopšte dolazim do tih nekih, kako da kažem, kontakata ili šta god da me zovu na tako neke stvari, jer je jako teško probiti se ovde, koliko ima influencera, youtubera, posebno jer ovo je non-speaking, znači ne pričaju engleski nego italijanski. Ja sam sad već italijanski naučila da mogu da se sporazumem, treba da polažem čak i B2, boga piti kako će to izgledati, jer zaista ne pričam toliko dobro italijanski, međutim razumem sve i mogu da pišem i da čitam, mislim, verujem da vas to apsolutno ne zanima. Ali ono što želim da kažem jeste mi je mnogo drago što konačno dolazim do tog nekog nivoa gde sam ja jako srećna, jer meni je cilj sa svim ovim bio da prosto radim ono što volim. Volim što to sve pričam ovako u ovoj krevetu sa ćebetom, ali da neke firme i vendovi koje volim, inače prosto dolazi taj neki trenutak da radim sa njima i to mi je nekako i cilj. Nije mi cilj da snimam gluposti na YouTube-u i da kao celog života se bavim time da li ću snimiti challenge i da li ću dobiti novac od YouTube ili tako nešto, već mi je želja da se bavim modom i takođe da napravim nešto svoje na čemu radim već jako, jako dugo. Međutim, stvar je da ja želim da sve to bude perfektno i želim da to pre svega uradim i ja, zato što znam da to mogu i ne želim da platim nekoga da to uradi umjesto mene i slično. Tako da će cijel taj proces biti malo duži, ali eto za vas koji ste pogledali vlog do ovdje, ok, nervira me ova kosa, eto sam da znate da radim na nečemu i da se nadam da će uskorije neko vrijeme izaći, makar mali deo, prosto da probam da vidim kako bi se to izgledalo. Jer kad nešto radite sami, postoji toliko problema i toliko nekih sitnica koje kao možete dati da radi neko drugi, ali prosto želim da bude apsolutno moj, da ja o svemu odlučujem. Tako da eto, to je neka stvar na kojoj radim, za koju niko ne zna. I kao neće ljudi ući u ovaj vlog jer će ona pisati wow, velike vesti, nešto što niko ne zna, već eto vi koji gledate vlogove i koji me zaista pratite ćete znati da se nešto zanimljivo sprema, međutim nije još uvek ni blizu toga da će zaista izaći. I želim ove vlogove da pokušam možda svakog četvrtka da izbacujem, da svakog četvrtka ide vlog iz Milana, nešto zanimljivo što ja radim, podelit ću s vama zanimljive stvari i slično. Tako da pišite mi ako biste to voljeli i vola bi da ovi videi budu gledani. Kad kažem gledani, ne mislim da imaju 500.000 pregleda, već da imaju nešto, da prosto imam i neki feedback od vas, da mi pišete šta vam se sviđa, šta vam se ne sviđa, šta želite da vidite, gdje želite da vas vodim i slično. Međutim, ne želim više da davim jer prosto već ovo dugo snimam, želim pre svega da vam se zahvalim na svemu što pratite moje videe koji nisu bazirani na tome da skupimo što više pregleda, da ne znam ni ja skupimo 300.000 lajkova, mislim tako dalje, to su opet neke nemoguće cifre i ne snimam tu vrstu videa da prosto privučem nenormalne mase ljudi. Niti to želim, nije to nikad ni bio, da kažem, moj cilj, naravno imam i neke videe koji su prosto za sve. Uglavnom da ne davim više, to je bilo to, svakog četvrtka će ići ovaj video i sad ću vam pokazati šta sam nešto radila za fakultet. Ništa velika stvar, nešto što je kao da kažemo bio, ne mogu kažem domaći, ali nešto, eto, task, jedan zadatak koji je bio, koji se neće ni računati za ocenu, već nešto prosto da profesori vide kao na kom smo nivou. Naravno, ja ću sada vama pokazati nešto što je zanimljivo. Recimo ovo, verujem da vam ne bi bilo toliko zanimljivo, vezano je za neke logo, logo koji nije moj jer vidite kako je katastrofalan, ali za neki kanal. Pa uglavnom se kao crta ova, kako da nazovem, logo board, vision board, zapravo storyboard, gde kako ćete se animirati logo i slično. Međutim, ovo je samo neki
da kažemo, početni deo koji je urađen i sve to treba da se animira i tako dalje. Recimo, slična stvar koja se radi jeste urađena, točnije radila sam za ovaj logo, isto prilično najjednostavnija moguća stvar, međutim, to mi je kao kada crtate skicu nečega što će stvarno biti ozbiljno, gde imate sad ovaj logo i sad kako će se on animirati i kako će na kraju izgledati u videu. To se sve ubacuje ovaj After Effects program, čekaj da vidim, možda čak i imam za taj video, aha, kako to izgleda otprilike. Uglavnom, ovo su samo ubačene slike jedne iza druge otprilike kako bi to moglo da izgleda, ali ovo je neka najbazičnija stvar koju, ne znam, kaže profesor, uradite, imate 5 minuta i samo napravite otprilike kako biste vi to nešto zamislili. Međutim, to treba da izgleda mnogo kompleksnije, a sad da vam ne otvaram program, da vam pokažem kako treba da izgleda na kraju. Zapravo sam pronašla video, izvinjam se što su ovde sve moji prsti na ekranu, nadam se da ćete moći da vidite. Smanjit ću skroz zvuk, vidite i mene ovde, ali otprilike kako će to na kraju izgledati, vezano je za neki TV program, ovo je sve nešto što se animira u programu, ovaj ceo logo i tako dalje. Apsolutno kompleksno i na tome se radi ono par meseci jer je zaista nezgodno sve ovo napraviti, posebno što ovo traje minut, sad imate ceo program šta kako ide. Uglavnom, to mi je neki završni projekat koji ću kasnije uraditi jer sam ja dobila da radim nešto za motore. Nije mi baš najzanimljivija tema, ali svakako cool, sve ovo treba se animira u 300 različitih programa i slično, jako komplikovano. Jo bože, koliko je užas ovo što je prljavo, ajde ovako makar malo bolje. Sad ću vam pokazati to što sam radila za publishing design. Uglavnom, bila je poenta da, eto, imate, ne znam ja, 2, 3, 4 dana da uploadujete svoj zadatak, da kažem, kada ga završite. I bila je poenta da izaberete neke 3 knjige od Agate Christie i da napravite ilustraciju ili kako god, uglavnom da napravite kako će da izgleda cover knjige ili ti početna strana, kako uopšte je omot knjige. Tako da ja sam to uradila za ove 3, tu su različite sad ilustracije, onda imate kako izgleda spine ili ti sa strane i kako izgleda cijela stvar, znači ovako. Poenta je da to sve kada stoji jedno pored drugog prosto ima smisla, da ilustracije imaju smisla jedne pored druge i također knjige ovako kada stoje da to izgleda ok. Ništa sad nešto veliko, opet par sati da kažemo rada. Ovo se treba da se oštampa i da se zaista napravi kao book cover ili ti omot za knjigu, početna strana, šta god. Posto ću se smeti sa sebi zato što ne mogu da se setim pola reči jer sam navikla da su im predavanja na engleskom i da te prosto reči znam na engleskom, ali eto, otprilike da vam pokažem kako izgleda neki, eto, manji projekt. Super mi je ovo žuto svetlo, ali jedna od stvari, mislim, zapravo koji će biti završni rad tog publishing dizajna, jer zavisi kako koji predmet, neki imate kao projekat i neku stvarnu stvar koju radite, jer zaista to je i najbitnije na kraju dana da možete da radite i da se odmah zaposlite, a drugi deo vam bude, mislim, zavisi naravno kako koji predmet, imam i neki, imam istoriju, imam biznis i tako dalje, to naravno učite teoriju. Međutim, za ove neke stvari imam projekat i to će biti magazin koji treba da kreiram skroz od nule. Radila sam i ranije magazin, pokazivala sam vam u nekom videu, međutim, to je bilo da prosto ne morate sami da pišete unutra članke i slične stvari, jer kao dizajner, grafički dizajner, ja ne želim da budem novinar i da pišem sve to sama, već da uradim grafiku za to i slično. Međutim, za ovo ćemo raditi sve sami, tako da moj predlog, ono što ja želim da radim, jeste vezano naravno za modu, međutim i za neke trendove koji su online, koji postoje u beauty / fashion svetu. Dosta ljudi koji sa mnom studiraju su više u fazonu tetovaže, motore, automobili, sustainability ili ti kao kako će život biti, ne znam, težak na ovoj planeti, kako mi možemo tome da pomognemo i tako dalje. To su sve zanimljive teme, međutim to nije nešto čim ja želim kasnije se bavim i samim tim želim da u mom portfoliju stoje stvari koje su vezane za to čime ja želim da se bavim. Jer ko zna, ja možda kasnije odlučim da prosto radim u nekoj kompaniji ili šta znam, negde kao grafički dizajner ili da budem pri nekoj grafičkoj agenciji, kako god to da nazovem. To je mnogo drugačije ovde. Uglavnom, ko zna šta će mi se pružiti, šta ću raditi. Možda neće imati apsolutno veze sa ovim, ali mi je drago što na kraju dana ja apsolutno mogu da kreiram neke, da kažem, proizvode ili kako god to da nazovem. Uglavnom, da ne dužim više, verujem da vam je dosta, ko zna koliko traje ovaj video. Hvala vam puno što ste ga gledali. Družimo se i sledeće nedelje u četvrtak, takođe sa novim vlogom, nova nedelja. Ovo je bila druga nedelja u Milanu, tako da ide i drugi vlog. Tako da od četvrtaka do četvrtka ću da snimam. Biće svašta nešto zanimljivo. Pišite mi ono što sam vam spomenula i hvala vam puno što me gledate i vidimo se uskoro. Zdravo ljudi! I got this picture in my
my closet.